Ja se nadam da čujete ovaj zvuk slobode. Za slobodu vam je potrebna vlastita šuma, znanje, alat. Drugarica Krtica koje tako vole da je prevrću tokom čitave sezone. Zakonom su zaštićene moji veliki prijatelji. Sve to vidjet ćete u narednom videu. Ja sam Biljka. Ovo su moji tragovi. Kod mene na imanju vam je sve uzbrdo i nizbrdo. I to što sam trenutno zadihana znači da bi trebala da se popnem na ovu lijanu i da vežbam. Ovo je jedna od tih kompostnih hrpa koju ću ja upotrebiti danas za sadnju ljutike. Ljutika spada u drugu kategoriju plodoreda, dakle nije zahtevna, spada u srednje zahtevne biljke. I do onog momenta kada tu iza ljutike budem sadila zahtevne kulture, ova kompostna hrpa koja trenutno nije sasvim zrela će biti spremna za upravo doček zahtevnih kultura. Pa evo krećemo, sada ćemo saditi ljutiku. Svaki komposter ima jako mnogo hrušteva. Vidite, čovjek je bića delio na korisna i štetna u odnosu na svoj antropocentrizam. Hruštevi nisu štetne stvorenja, hruštevi imaju svoju ulogu u prirodi. Šta ja radim s njima? Ja ih samo spustim na travicu da rade svoj posao. Jer vidite, u prirodi svako treba da radi svoj posao i tada će oni da rade svoj, a ja svoj. Kada bi svako postupao tako u svom životu u odnosu na svoju okolinu, pre svega prirodu, ovaj svet bi bio mnogo lepo mesto. A ovaj se hrušt sada uplašio, ja ću da ga smestim u travicu i pokreću ga, naravno, sa malo zemlje, tako da će on tu dalje da gricka ovu travu i da preživi. Ovaj moj kompost nije sasvim razgrađen, ali je tu negde blizu. On će biti potpuno pripremljen za prijem visoko zahtevnih kultura tamo negde u maju mesecu, a sada će njihovo mesto da čuvaju srednje zahtevne ljutike. Pre nego što počnem sadnju ljutike, ja sam došla po ovu biljku koju zove različito u zavisnosti od sela, veliki čičak, sikavica, jajašika, ali u svetu Marije Vilhelm Dejanović, njenom duhovnom svetu, ova biljka se zove Dipsacus sativus. Dakle, došla sam po jedan divan Dipsacus koji će malo oterati moje prijateljice Krtice od prolećnih kultura. Ja sam svoje gredice pripremila za sadnju ljutike i drugara, zato što one idu u mešovitoj sadnji sa različitim prolećnim kulturama. Ja sam samo prezračila svoje gredice i preko njih nasula kompost. Sada su one spremne da prime sadnice. Pre nego što započnem sadnju ljutike, ja ću da zaštitim gredicu od svojih prijateljica Krtica. Zaštita podrazumeva ubacivanje velikog čička na same rubove gredice koji će da odbiju Krticu dok se ove moje prolećne kulture ne budu razvile, dobro ukorenile i tada im Krtica ne može ništa. Što se Krtica tiče, u pitanju su životinje zaštićene na osnovu 3 zakona, ljudski, kosmički i prirodni zakon.
Smrt krtice u prirodi je kažnjiva po ova 3 zakona. U pitanju je neverovatno važna karika u predatorskom lancu. One su samo nespretne i podižu naše biljke i vrlo često se desi da zateknete da vam jednostavno izbace sa parcele sve ove ljutike. Nemojte da vas to ljuti, jednostavno upotrebite ovu biljku. Ovo je veliki čičak, biljka koju samo morate da ubacite na ovaj način na rubove svojih gredica i kada vetar nju pokreće, stvara takt koji plaši krticu. Na taj način će odbiti od vaše gredice. Dakle, u prirodi svako treba da radi svoj posao, mi svoj, ostala bića svoj i na taj način možemo da uspostavimo sklad.